Dobar dan, dobrodošli na moj YouTube kanal, dobrodošli na našu priču, gde ćemo svašta nešto da obradimo, svakakve teme, bit će nekih koje će biti zabranjene za one mlađe od 18 godina i bit će jasno naznačene, pošto sam žela da napravim... Evo, momci tapša. Dakle, sve ono što budete želele da saznate ili sve ono što vas bude zanimalo, čemu želite da pričate sa mnom, ovo će biti jedan od načina naše komunikacije. Rekla sam i u prošlom klipu, pre svega zbog toga što nijedna emisija ne traje dovoljno dugo da ja mogu da ispričam sve što bih želela. Ovaj klip sada koji gledate posvećujem svim onim ženama koji imaju dilemu da li biti sa mlađim muškarcem. Pošto sam ja pionir u tim stvarima i pošto sam u dugogodišnjoj, sad već preko 7 godina smo u vezi, moj suprug Radomir i ja, a u braku preko 3 godine, evo da vidite i da vam ja iz prve ruke ispričam šta to zapravo znači i kako to zapravo izgleda. Ćao, Skajlje. Dakle, mislim da je sredina u kojoj živimo mesto, kako bih rekla, ovde se ništa ne prašta, a sve se zamera. I mnogo nam je lako drugima da zameremo i da sudimo, naročito kada nismo u njihovim cipelama. Pa vas molim, eto, ako imate malo svesti, malo neke empatije, da to ne radite, nije zdravo ni za vas, a ni za vašu okolinu. Ono što je meni najinteresantnije se desilo u ovih 7 godina, poslednjih, koje sam provela u vezi sa čovekom iza kamere, jeste to što sam naučila mnogo, ne od tebe, Igor, nego sa Radomirom. Naučila sam mnogo o sebi, naučila sam to da volim svoje telo kako god ono da je, da volim sebe, da umem još jače i još onako bespoštednije i bezrezervnije da volim. Naučila sam da mogu da budem ženstvena, da mogu da ne prezirem ženski princip, da je ženski princip izuzetno lep, da je lepo biti žena. Naučila sam da nisu svi muškarci stoka. Ja sam sigurno da smeju. I kao, pa dobro sad. Naučila sam da ima muškaraca koji vrede i kojima se možete otvoriti bez straha da će vas povrediti. Ceo moj život i svaka moja ljubavna veza bila je zapravo sled događaja koja je vodila ka ovome što imam sada. Morala sam da prođem svaki bol, svako nepoverenje, svaku izdaju da bih došla do ovoga sada, jer mislim da ne bih umela da cenim dovoljno i da poštujem ono što imam sada u svom životu, da nisam prošla sve ovo pre. Dobro je, Skajli, dobro je, čuli smo. Ono što je najveća fora kod mene i Radomira je što svi zapravo stvarno misle da sam ja njega maznula. Moj muž je bio najhrabriji čovek u mom životu na način, mislim na koji način. Bio je hrabar što se nije uplašio moje te onako energije koja sve krši pred sobom kao neki tornado. Nije se uplašio moje snage, nije se uplašio mog uspeha. Nije se uplašio moje prošlosti, što mislim da je za muškarce u suštini najteže. Mislim da se muškarci najteže mire sa prošlošću žene koju vole ili sa kojom bi voljeli da budu u vezi. Pri tom, moja prošlost nije bila ni malo laka, naročito što sam bila sveže razvedena. Sad sam već iskreno da budem zaboravila da sam bila u tom prvom braku, kao da se nikad ni desio. Valjda je nešto kad te obuzme neka lepota i neka divnoća, više ni ne razmišljaš onome što je bilo. Znači, nije se uplašio ničega, nego je bio vrlo iskren i otvoren u tome da mi kaže da se zaljubio, da bi želeo da bude sa mnom, na što sam ja naravno odregala kao mali, aj nemoj da se zezaš. Međutim, on je bio vrlo ozbiljan. I skoro smo se nas dvoje nešto zezali, ja mu kažem... A, se sećaš kako sam te pre 7 godina pozvala na jedno ludo zabavljanje kod mene kuće i kaže, pa da, ti si mene pozvala na seks, a ja sam došla da se ti zaljubiš u mene, kao što sam se ja zaljubio u tebe na prvi pogled. Moram da priznam da mu nisam verovala od prvog trenutka, tačnije bio mi je mnogo neobičan, bio je lud, blentav, gleda ovako u mene kao da sam, ne znam, kao da sam pala s Marsa. Imala sam takav utisak da je
toliko je obožavanja bilo u njegovom pogledu i toliko uzbuđenja, ali ne onog naučenog uzbuđenja koje muškarci uče najčešće iz porno filmova, nego uzbuđenje koje je bilo kao detetu kad daš najbolju i najželjeniju igračku koju ikada želelo i ono se sad uhvatilo za igračku i ne zna koji deo da pipne, kako sad to, kako će to, da li ima nešto što će još da proradi ako stisne ovo dugmence. E, tako sam on ponašao prema meni od prvog trenutka. Ja sam bila vrlo zbunjena, bila sam u fotografu, ovo je sad tako jedna igra, čisto da mi malo popravi raspoloženje, smiri hormone. Međutim, vrlo ubrzo sam ja potpuno se prepustila tome i shvatila da je on moja muš, da je on moj muški odraz u ogledalu, da ono što sam ja kao žena sa ove strane, da je on kao muškarac sa one strane. I mi smo tako nekako kliknuli, to je bilo vrlo interesantno, volili smo iste knjige da čitamo, volili smo da gledamo iste filmove, pričali smo o istim stvarima. On mi je rekao, znaš, mene žene moje godine uopšte ne razumeju šta im govorim. Ja kažem, znam, vidim. Misla si neka budaletina teška. Ja sam zaista mislila da će to biti neka kratkoročna onako jedna avantura koja će me to malo da me izvuče iz bedaka. Međutim, evo, mi smo već 7 godina zajedno, živimo zajedno, imamo porodicu zajedničku i tek planiramo da imamo što još u životu. Prema tome, ono što je poruka moja svima vama koje se razmišljate da li da se razvedete, da li da prekinete lošu vezu, da li da uđete u nešto što je nepoznato, sedite i dobro razmislite šta imate da izgubite. Najčešća naša, i čovjek mislim u strahu radi najgluplje stvari, iz straha propušta najlepše stvari koje mogu da mu se dese. Da sam ja bila u strahu šta mogu da izgubim, šta će drugi da misle o tome što on ima 14 godina manje nego ja, ja bih propustila 7 najlepših godina u svom životu. Moje dete bi propustilo da ima mušku figuru koja je voli, poštuje i kojoj je ona centar sveta. Moj posao i moja kreativnost bi propustila fantastičnu inspiraciju i jednu sreću koja nas je obuhvatila sve komplet sa svih strana. To isto sve ono što pričam za mlađe muškarce potpuno isto važi za razliku godinama u bilo kom smeru, da li vam je muškarac mnogo star ili mnogo mlađi, sasvim je sve jedno. Ne mora da znači da mlađi muškarac želi samo malo se zabavi, da stekne neko iskustvo da bi krenuo dalje. Pa čak i da je tako, ne propustite ni tu vrstu sreće koja će vas obuzeti, jer neki ljudi žive celog života da ne budu ni 2 minuta srećni. Evo, šaljem Igor poruku da imam još 2 minuta da pričam. Prepustite se sreći, prepustite se emocijama, prepustite se onome što vas nosi ako ne ugrožava nikog. Prepustite se svojim željama. Pričam znači ovo samo za ljude naravno koji nisu u braku, pa sad misleći ljudi se gle ova savjetuje me da idem da se da imam aferu, ne pričamo o slobodnim ženama koje žele da uđu s nekim u vezu. Naprosto se prepustite i prestanite da razmišljate o tome šta imate da izgubite, jer na kraju sve što niste probale ste izgubile. Probajte sreću, vrlo je zdrava i vrlo je inspirativna.